Stav je vas, stručnjaka za ovu oblast, da nema dovoljno u školama učenja o internetu i da se informatika ne uči na pravi način. Da li se slažete sa tim? Slažem se s tim što bih dodao da je potrebno učenje o bezbednosti na internetu. Antivirusi koji mogu lako da vas zaštite od nekih udara. Ljudi misle da to bezbedno, kao, ma nije to ništa strašno. Neće mene i tako te stvari. U suštini potrebno učiti više o bezbednosti. Deca danas mnogo više znaju od svojih nastavnika, moram da priznam. Mislim, 21. vek je, odeš na čas iz informatike i onda tvoj profesor tebe uči šta je to miš ili tastatura. Mislim, to su ulazne i izlazne jedinice nekog računara. A on vas gleda onako, kreće očima kao... I dopisuje se. Ja smatram da nismo svi dovoljno informisani o opasnostima na internetu. Smatram da to prvo potiče od roditelja, kasnije i od škole, gde odakle najviše potiče naše vaspitanje. I smatram da ljudi treba da razmisle o tome šta kače na internetu, o svojim društvenim mrežama, sa kim će to deliti svoje fotografije, svoje privatne stvari. Mislim da sve to na internetu generalno treba da bude privatno i da sve to delimo samo sa ljudima koje dobro poznajemo. I mislim da smo sasvim dovoljni, mislim da ako slušamo jednostavno predavanje u školi naše profesore, nastavnike, učitelje, da možemo dovoljno da steknemo to vaspitanje koje nam je potrebno za generalno da se zaštitimo na internetu.